Gosti u studiju su trener i instruktor Aikido kluba Spartak, a to su gospodina Laslo Šamu, trener, dobroveče i dobrodošli, i instruktor gospodin Tomislav Horvat, dobroveče i dobrodošli. Koliko dugo Aikido klub Spartak postoji u našem gradu i koliko sad trenutno njih trenira Aikido? Pa, Aikido klub Spartak postoji oko 3 godine. Ali mi smo izdanak jednog starog kluba, Aikido klub Subotica. Pa zbog nekih zakona mora da se preregistruje naziv kluba, tako da nastavili smo samo te korene Aikido kluba Subotica, koji je osnovan 1984. Tako da, eto već koliko je to, 30 godina, 31. Koliko trenutno Aikido kluba broji članova? Spartak. Pa, trenutno nas ima negde oko između 15 i 20 aktivnih, mogu da kažem, ima nekih starijih članova koji malo nam dođu pa nam odu, pa su malo u školama, studijama, pa se vrate i tako dalje. Ali ono što se može reći da je nekih 15 članova koji su stalni, uključujući i nove koji stalno dolaze. Pričat ćemo o samom upisu koji je aktuelan, kako vi kažete, tokom gotovo čitave godine, baš iz nekih razloga što se nekada škola završava, pa počinje, nekom smeta kada ima pored škole druge obaveze, drugima naravno smeta druga situacija, ali ono što mene posebno zanima jeste Aikido kao borilačka veština, ili u stvari šta predstavlja Aikido? Pa, Aikido predstavlja sve. Znači, ovo je sad ovako, na primjer, u grubo, kad bi se gledao šta je Aikido, neko bi to video kao lomljenje ruku, vratova, nogu, glave i to sve, ali nije to suština Aikido. Znači, kroz Aikido se gradi neki unutrašnji mir, duhovnost, samopouzdanje, pošto generalno Japanci, oni vole te duhovne stvari, sve to, sad da ne misle ljudi da smo mi sekta, nismo, ali stvarno puno pomaže u nekom samopouzdanju, pristupu, inače drugim stvarima u životu. I možda jedna od najbitnijih stavki je što puno pomaže u motorici, pogotovo deci pa i starijima. Znači, imali smo neke članove koji su dolazili, na primjer, kojima su bili stariji, malo im je motorika oslabila zbog bolesti neke ili bilo šta, gde se popravilo, jer na primjer Aikido stalno radi jedna i druga strana tela, leva i desna. I čak kažu da se 2/3 mozga koristi kada se vežba Aikido, tako da, znači, nije suštinski samo telesno, nego ima nešto i duševno. Ja sam čitala nešto o samom materijalu koji mi je Laslo doneo. U pitanju je samo duhovnost Aikida, da je jedan učitelj rekao da on nije svoje studente naučio da koriste noge, nego mozak. Dakle, koliko je korišćenje mozga u Aikidu bitno i koliko se vidi kasnije taj neki uspeh kroz vežbanje, to jest kroz treninge? Pa evo, sad ću ja malo. Pa koristi se, znači, veoma je bitno, kako da kažem, uključiti mozak, jel tako? Mislim, to je jedan spontan proces, pošto sva ta kretanja, padovi i tehnike koje se rade u toku jednog trenažnog procesa prosto zahtevaju da se bude fokusiran, da budeš prisutan u datom trenutku i da razmišljaš o tome što radiš. Pošto toliki broj pokreta su uključeni gde se i ruke i noge kreću, tako da prosto moraš biti prisutan i moraš da paziš ako želiš da ne povrediš partnera, jer to je jako bitno naglasiti u Aikidu, da Aikido ne može da se vežba sam. Znači, veoma je bitno da partner koji vam, uslovno rečeno, pozajmljuje telo, ruke, noge, da vežbate na njemu, da imate neki odnos poštovanja i pažnje da se ne bi desilo nešto što niko ne želi, to je neka povreda ili tako nešto slično. Tako da, što se tiče tog dela razmišljanja i prisutnosti, to je neki spontan proces, dolazi sam od sebe, a što se tiče te duhovnosti, to bih samo dodao da i sam početak i završetak treninga povlači te neke, aj recimo iz Japana, te neke običaje gde se na početku treninga poklonimo svi jedni drugima, isto tako i završavamo, znači to je neka uzajemno poštovanje. I naravno i u toku treninga, ali to je neki početni ritual da se svi poklone jedni prema drugima i tada tek počinje treninga. Tako da taj neki duhovni pristup postoji i, kao što je Tomislav i rekao, znači, koji može da se koristi u svakodnevnici.
poštovanje prema sebi, prevashodno prema drugoj osobi, prema svom okruženju, znači taj neki ekološki pristup i treningu i životu, da ne naudimo ni protivniku ni sebi, nego da, tako kažem, taj neki konflikt bude, ako je moguć, zaobiđen, a u nekim slučajima kada nije, da tako ishod bude u vašu korist, ali ne na način da povredite vašeg protivnika. To je neka osnovna filozofija Aikida, znači za razliku od drugih borilačkih veština, gde često dođe do nekih povreda i završava se da se protivnik zaista povredi ili onesposobi. Kako onda vidimo Aikida u odbrani? Pa evo, to ti. Pa, evo, ispričat ću, na primjer, kako je nastao Aikido. Dakle, taj tvorac Aikida je došao u neku svađu, to je bilo posle Drugog svjetskog rata, u neku svađu sa jednim vojničkim oficirom, gde je ovaj njega napao sa mačem, katanom japanskom. I, znači, taj tvorac Aikido samo izbjegavao udarce, gde se ovaj umorio i odustao od napada. Znači, i onda je on i rekao da pobjeda je u stvari kada do borbeni ne dođe. E sad, Aikido, da bi ga mogli stvarno iskoristiti u stvarnom životu, u nekoj samoodbrani, potrebno je jako dugo da se trenira. Znači, minimum 5-6 godina. Jer Aikido, za razliku od sličnih sportova, kao što je, to je veština, kao što je jiu-jitsu ili realni Aikido, stvarno gradi to nešto u čoveku, da nije bitno samo kako ću nekom da slomim ruku ili vrat, nego da što više izbjegnem situaciju da dođe do neke borbe. Znači, prvo to se nauči učenik koji dođe da trenira tradicionalni Aikido, i tek kasnije, znači posle tih par godina, onda se usmerava na ono kako nekome stvarno slomiti ruku, vrat, jednim potezom, da, odbraniti se za svaki slučaj. Ali. Usaglašeni put energije, dakle, kako možete vi koji to već trenirate, to je jedan niz godina, da objasnite, dakle, to je Aikido, ali ljudima to možda nešto vezuje za neke druge tehnike, duhovne tehnike, kada je energija ili taj energetski tok u pitanju. Znamo koliko je on važan, možda ljudi tome ne pridaju značaj, ali svakako da jeste. I kod samopouzdanja, i kod kontakta sa drugim, i kod socijalizacije. Ja sad. Idemo da, na smenu. Na smenu. Pa, znači, ta duhovnost, i opet ćemo se vratiti na tu neku energiju i to duhovnost koja je sadržana u samoj reči Aikido. I sam osnivač je u početku, kao i svi dok su mlađi, išli su na to neku telesni fokus, znači gde se više radilo neke oštre tehnike, više se radilo na tome kako da se protivnik onesposobi, a vremenom kako je on napredovao i savladavao samog sebe, uzdizao se na toj nekoj duhovnoj lestvici, tako je da u stvari shvatao da nije to suština, i tamo u poznim godinama kada je usavršavao Aikido, onda je prešao jedan sasvim drugačiji, jedan mekši stil, gde je, naravno, tu je bila malo i ta japanska religija uključena, i to je imalo zaista snažan uticaj na njegovo razmišljanje. Ali upravo to što je Tom rekao, da, znači, taj neka harmonija, taj balans, ne da povredimo, nego da budemo u nekom skladu sa univerzumom i sa prirodom. To je, u stvari, mu bila neka poruka i pre nego što je umro. E sad, neke škole su nastavile taj neki put, da kažem, gde su i duhovnost uključivale i tu neku harmoniju u ceo taj trenažni proces, a neke škole su se malo odvojile, ipak su zadržale taj malo grublji i čvršći Aikido. Ja mogu reći da smo mi negde između, ako tako gledamo, pogotovo zbog toga što imamo i mlađe članove koji tek počinju, a isto tako imamo i dosta starije koji su preko 70 godina, i to je veoma interesantno, jer mali broj tih sportova koji mogu da se pohvale, da imaju članove koji su u toj seniorskoj grupi, u tom uzrastu. Šta to znači? Da dugo treniraju, pa da su već našli neki duhovni balans ili... Ima i toga, i to je interesantno, to neko ko nije u tom svetu borilačkih sportova možda ne primećuje, ali vidjet ćete da puno više starijih osoba ćete naći u Aikidu nego recimo u kickboksu, karateu i tako dalje. Baš zbog toga što ljudi nekako se pronađu u tome, u Aikido, u samom
tehnikama i u tom nekom, recimo, načinu života i ostaju u tome. Znači, dok su mlađi ljudi, znači srednjoškolci, tako to svima je bitno, brzo se živi i sve hoću sada i odma, to prosto neki ne nađu to u Aikidu, zato što on je dosta, mogu reći, nekaj dugoročni proces rada na sebi i u smislu tehnika i u smislu neke duhovnosti i to što ste pitali vezano za energiju i put i tako dalje. Tako da ima oni koji su već dugo trenirali pa se, kao što sam rekao na početku, vrate pa malo zbog nekih povreda ili obaveza u životu ne mogu, pa se posle par godine vrata, ima i oni koji su tek sada počeli. To nam isto jedan fascinantan detalj. Da li to znači obično sportove ne možemo počinjati u nekom kasnijem dobu, da kod Aikida to nije slučaj? Pa Aikido nije sport pre svega, znači sad ljudi su dosta dosta brkaju borilačke sportove i borilačke veštine, znači, ali na primjer najlakše ću da objasnim tako što u borilačkim sportovima postoje takmičenja, a u veštinama ne. Znači sad, na primjer, kodeksi tih borilačkih veština su da ono što naučiš na strunjači, to jest u sali ili u dođo gde treniraš, ne smiješ da koristiš van sale. E sad, Aikido je i ovaj naš i svuda u svetu je više rekreativno nego profesionalno. Dakle, to ne znači da se treba izostaviti s treninga pola godine, godinu dana, ali treba ljudi to da shvate, došao sam da se ispucam nekih sat i po vremena, 2-3 puta nedelju koliko traje trening i idem mirno kući da spavam. Kao što, na primjer, Japanci rade, ne znam, pre posla, oni odu u šumu, tamo vežbaju tai chi po parkovima i takve stvari i onda odu na posao jer tamo izbace svu negativnu energiju, odu na posao, odrade posao i posle kuće, tako da to je sve nešto što jednostavno nema u svesti našeg naroda i drugih, to je uglavnom to specifično za istočnjačku kulturu, ali mislim da bi ljudi trebali to tako da shvate, čak i oni stariji ako krenu da se bave nečim bilo čime, da znaju svoje mogućnosti i da to treniraju toliko koliko mogu da im je dobro i to je moj tempo i gotovo. Da li postoje neke zdravstvene prepreke koje svakako onemogućuju čoveka da se bavi Aikidom? Pa sad mislim da nema neke razlike u odnosu na ostale sportove, znači ako ima nekih povreda, zglobova ili tako nešto, onda to otežava treniranje. Sad nešto posebno da istaknemo, mislim da starostna dob, pol, dakle to zaista nije ništa usamljeno. Da, to je od čoveka do čoveka, znači koliko se čovek osjeća da može da odradi trening, znači to je stvarno, evo ima ljudi koji imaju preko 65 godina mogu da treniraju, ima i mlađih, ima na primjer koji ima 50 pa jednostavno ne može, ne znam, bolovi u kostima jer rade se i padovi i to i onda jednostavno, ali kogod nema takve neke probleme, sigurno može da izgura 2-3 treninga nedeljno, jer uopšte nije nama na treningu, na primjer, ne znam, možeš da uradiš 1000 sklekova, 1000 čučnjeva i takve stvari, to ne prati. Mi imamo priliku da vidimo dok razgovaramo i kako to sve izgleda, a sada kada je u pitanju pol, devojčice, dečaci, muškarci, žene, dakle, da li u Aikidu ima više nekako usaglašeni put energije, žene su po toj duhovnosti mnogo otvorenije, opet s ove druge strane su tu muškarci, pa kako, koji procenat je onih žena koje treniraju Aikido ili uče Aikido, ili, je li tako, sam se dobro izrazila? Pa, kod nas konkretno u klubu ima, naravno, pripadnica lepšeg pola, s tim da malo manjem broju nego muškaraca, to je, mislim, standardno, malte ne u svakom sportu, sem ako su, ne znam, konkretno ženski klub ovoga ili onoga, ali mi svakako pozivamo i uhrabrujemo devojke da probaju, da dođu na trening, da vide kako to izgleda, jer kao što je Tom rekao, znači da to neku vrstu samopouzdanja što Aikido donosi konstantnim vežbanjem, jer ipak se tu, znači, zanemarujući sad duhovnost, sve to nauče konkretne tehnike koje se itekako mogu lepo primeniti u svakodnevnici, ako ne daj Bože dođe do nekih neželjenih situacija koje imali smo nažalost prilike da čak i u našem uskom okruženju vidimo i doživimo, tako da i za te prilike je veoma dobro da se trenira i da one nekako steknu to neko samopoznanje da
živimo, nažalost, u takvim vremenima gde, gde je to itekako bitno. Najmala će granica onih koji mogu da uče aikido? Da li postoji neka granica? Pa kažu da je aikido od 7 do 77 godina. Sad postoji i za decu aikido, na primjer, već od 5. 6. godine, zove se aikibudo, gde se u stvari uči, uče se deca čisto motoriku neku, znači neki padovi, neka kretanja, čisto da nauče da koriste odma i levu i desnu stranu svog tela, znači leva ruka, leva noga, desna ruka, padovi neki da kad padne dete da se ne prospe ko kruška što bi rekli, nego da stvarno zna da se skotrlja, da se ne povredi. Trenutno u našem klubu smo školovani za one od 14 pa naviše, tako da... Tako. Novim zakonom smo nažalost ograničeni na, iako sad ta neka metodologija postoji i imali smo i u tih poslednjih 30 godina koliko klub postoji, da, uvijek smo imali dečje grupe i one su bile i najbrojnije. Ali, nažalost, tako je sada i zakon i primjena zakona da prosto nas ograničava, da trebalo bi uložiti jedan poduži period vremena da se školujemo da bi mogli i sa decom da radimo. Tako da, nažalost, trenutno nemamo dečju grupu, ali radimo na tome da u nekoj bližoj budućnosti... Ako neko dođe sa nekim, da li možemo da kažemo da je predznanje ukoliko je trenirao neku borilačku veštinu pre nego što je došao i žele da, da uči aikido, da li je to predznanje ili treba da zaboravi sve, kao kada odemo negdje, kaže, sve što ste naučili do sada zaboravite i mi sada krećemo iz početka, jer ipak je tu poenta blokirati neprijatelja, jer tako, to je tu negativnu energiju. Ja mogu biti živi primjer, pošto ja sam trenirao karate 6 godina pre nego što sam počeo da se bavim aikido i mogu reći da mi je i dan danas imam taj problem, pošto ono nešto urođeno što ti ostane, jel tako što si prvo trenirao, to je jako teško izbaciti. A ogromna je razlika u pristupu, znači i karate i svi ostali sportovi su uglavnom napadački sportovi, za razliku od aikido koji je jedan samoodbranben, znači odbranbeni sport, odnosno veština. I razlikuje se drastično, tako da mogu reći da je u ovom slučaju možda čak i hendikep imati neku istoriju iz tih nekih borilačkih, napadačkih veština, ali slične veštine kao što su judo ili tako nešto koje su bliže aikido nego što su recimo karate, to može biti prednost. Svi oni koji eventualno žele, dakle kada su upisi, gde mogu da vam se obrate, vi ste pre svega, evo dok ne počnemo tu temu, imali jednu zanimljivu izložbu svih vaših uspeha u holu Otvorenog univerziteta za noć muzeja, bilo je strašno puno posetilaca, dakle zaista velik broj ljudi je došlo to da vidi, sad da li se to odražava i na broj vaših članova, čini mi se da ih baš nije bilo toliko. Pa tada nije, ali sad kako je krenuo septembar, oktobar, znači ja mogu da kažem da na primjer od septembra smo dobili 5, 6, 7 novih članova. Tako da prvo smo se iznenadili ono za noć muzeja, stvarno nismo očekivali da će toliko ljudi da dođe, da će to da bude toliko posećeno. I evo sad kad dolaze ljudi, drago nam je što smo sve to krenuli. Da, bili smo i u gradskom muzeju, smo dobili poziv da prikažemo nešto iz aikida, pošto je bila neka izložba Japanizam u Subotici. Onda nas je pozvala gospođa Ninko da, tamo da prikažemo eto neke stvari, aikido je proiste kao iz borbe samuraja i bili smo prikaz na prozici je bio u sklopu kluba gde smo mi sad, to je jedan sportski klub Efekta, jeste, Efekta. Na prozici oni su nas pozvali da učestvujemo, da ih predstavimo čisto da. Jer to je bila manifestacija, mislim da je Kancelarija za mlade organizovala jednu tako sportski dan gde su svi klub, znači od zumbe pa do crossfita, aikido, svi koji smo tamo, da kažem, u Efekta klubu, svi smo neki 15-20 minuta nastupili i prikazali ono što, čime se bavimo. Tako da i to možemo reći da je dosta doprinelo da se popularizuje i klub i veština, tako da stvarno imamo, mogu reći, da dolaze novi članovi. Šta je najčešći motiv dolaska novih članova kada dođu aikido klub Spartak? Dakle, šta je to što oni žele da nauče? Da budu kao Steven Seagal. Za mesec dana. Da, ako može za mesec dana. I onda kad shvate da to ne ide tako, onda pola njih ode, pola njih ostane, tako da...
Koliko je potrebno da, eto, imamo subotičkog Stevena Sigala? Dakle, koliko je godine rade potrebno za vežbe, treninga, odricanje? Ima li odricanje u Aikidu? Po meni je Aikido veština gde puno treba da daš. Od materijalnog, od truda, od vremena i svega, a za uzvrat dobiješ samo ljubav od Aikido. Sad malo to koliko god zvučalo smešno ili ne, ali to je stvarno tako, na primjer, jer mi ne imamo takmičenja, znači mi ne primamo takmičenja da dođe 200-300 ljudi, pa onda zgrćemo neke pare i delimo, ne znam, medalje i takve stvari, nego to su jednostavno seminari koje mi posjećujemo, dolaze majstori kod nas ili mi idemo, to sve plaća svaki član iz svog džepa, pošto jednostavno ni klub ne zarađuje toliko da bi mogao bar članove da počesti jednim autobusom, pa ajmo nas 20 kolektivno da odemo, lupam, u Novi Sad ili Beograd, nebitno, tako dakle, da. Vi samo međusobno razmenjujete iskustva ili neka znanja koja slučite od nekih majstora koji su na nekom višem nivou. A kako procenjujete da li ste vi to u potpunosti savladali? Dakle, na tim istim seminarima ili odmeravanjem između... Pa, u suštini da, znači cilj samih tih seminara je da se promeni malo struktura ljudi sa kojima treniraš, znači treba da se gleda da na seminaru vežbate sa nekim koga možda prvi put vidite ili iz nekog drugog kluba, jer stvarno Aikido je takav da to nije sveto pismo, znači nije zacrtano da tako i tako mora, postoji naravno jedan spisak tehnika i preko nekoliko hiljada kombinacija tih tehnika, ali svaki klub ima malo onako neku specifičnost kako radi, neki malo oštrije, neki malo blaže, i onda kad počete da vežbate sa nekim ko nije iz vaše kluba, onda tu vidite otprilike gde si ti, gde je on, gde je njihov klub i tako dalje. Tako da to je neko, neću reći odmeravanje međusobno, ali čisto eto da skenirate situaciju gde se nalazite vi i gde ste bili pre recimo 2 godine. Znači to je najbitnije da vi kod sebe primetite taj neki progres i da ste napredovali, a ovo čisto više informativno da vidite kako i ostali klubovi rade. A naravno, treba pratiti uvek neke, neću reći moderne trendove, ali i naš predsednik Saveza, Aikido Saveza Srbije, uvek se usavršava, znači neke nove tehnike se ubacuju u vežbu koje do sad nismo radili, tako da na tim seminarima naučimo nešto novo, što posle, kada se vratimo jel, u svoj grad, nastavimo da istražujemo, da tako kažem, i vežbamo dalje. E, može li se Aikido kombinovati sa nekim drugim veštinama? Mislim da Steven Seagal se ne praktikuje samo Aikido, ne, čini mi se baš da je uvek samo odbrana kod njega u pitanju, nego i napad. Pa može, naravno, mislim, sve to može lepo da se ukombinuje. Mi smo čak imali neke članove koji su posle Aikido, na primjer, ili uporedo čak išli na MMA, koji je sad dosta popularan i to, i gde su, na primjer, rekli da im je jako puno pomoglo kretanje u Aikido, pošto Aikido ima jednu filozofiju da ima ta neka kružna kretanja i sve u životu je u stvari u nekom krugu, neki taj ciklon kružni i zemlja se okreće i sve je okruglo, tako da, i na primjer oni su baš govorili da koliko im to u stvari pomogne da izbjegnu protivnike i nešto, i onda još tu kad se doda malo napadačkih stvari, to verovatno sjajno izgleda borac. Uspeh. Znači da ne kažemo čak na primjer, eto, zanimljivo je da je Steven Seagal obučavao Da Silvu, koji je bio par puta prvak u MMA sportovima, takmičenjem ili kako već to. Gde održavate treninge? Trenizi su na prozici Efekta klub, Beogradski put 64. Ne znam. Sad slagaću, ne znam, nisam siguran, ali Efekta klub pored... Svi znaju gde je Efekta klub. Tako da, utorak, četvrtak i petak su trenizi, utorkom i petkom od 8 časova, a četvrtkom od 7. Dakle, to je podeljeno po grupama, pretpostavljam da svi oni koji se jave će biti određeni u neke početničke grupe ili možda neko senior. Pa, imamo termine i za jedne i za druge, s tim da trenutno je spojeno, baš zbog toga, pošto je sad neki prelazni period kad se stalno prijavljuju novi, pa kad se oformi neka grupa tamo do kraja novembra, onda ćemo vidjeti kako ćemo rasporediti ljude, ali naravno početnici će biti odvojeni i imat će neki svoj trenažni proces i metodiku po kojoj će raditi, tako da, a stari pojasevi nastavljaju dalje. Tomislav, moraš da pitam, rekao je da, da su potrebna velika materijalna ulaganja, jeli u sebe, šta je to što Aikido traži kada je u pitanju
materijalnost, to je financije. Pa, eto sad, na primjer, kažem, potrebna je ta neka oprema od osnovno da krenem, koja se zove gi ili što naši ljudi zovu kimono. U stvari nije kimono, je u Japanu neka tradicionalna odeća s kojom se išlo, ne znam, po gradu i takve stvari, a gi je ono belo što ljudi zovu kimono, to je u stvari gi i u tome se trenira, na primjer, to je prvo. Potrebno je da se ima oružje, pošto treniramo sa drvenim oružjem, znači drveni mač i drveni štap, boken i džo i tanto drveni nož, jer se rade tehnike i odbrane od svega toga i sa time tehnike, znači ako te neko napada sa štapom, odbrana od toga ili štap, štap, mač, mač, odbrana od noža, to, pa onda mesečna članarina. Koja je stvarno minimalna, to moramo reći. Da, da, onda seminari, kao što sam rekao, sve se plaća, polaganja se plaćaju, tako da... Više u tom smislu, znači nije nepuno kao da. Sad... Dobro, ukoliko želiš da proširiš svoje znanje, zaista ti neće biti ni žao da ulažeš, jer je to jedno znanje koje ćeš steći za čitav život i kasnije ga i primjenjivati u njemu. Dakle, svi oni koji žele mogu da vam se jave, da li postoji neki probni čas čisto da se neko upozna, ukoliko još uvijek nije video? Od generalno aikido, praktikuje to da ko želi da dođe da trenira, dođe na trening. Znači, na primjer, kod nas je tako, ako neko dođe prvi trening, je super, došao si, možda se presvučeš, pa radimo lagano. Pa vidiš da ti odgovore, znači bez ikakvih forsiranja, čak prva 3, 4, 5 treninga pustimo čoveka da ispipa, nekad stavimo se nekim malo starijim da radi, čisto da vidi malo šta je u stvari to srže aikidoa. Posle ta 3, 4, 5 treninga, ako se čovjek odluče, onda vidimo da možemo malo ozbiljnije s njim da radimo, da kreće to sve. Jer vidite ko će ostati u tome, ko je zaljubljenik na prvi pogled u aikido ili se to ne vidi, može da se desi da neko bude malo hladniji prema tome dok mu se ne proradi ljubav ka tom, pronalaženju tog balansa. Vidi se uglavnom, znači ta želja i motivacija često ne izostaje kod mladih, nego prosto kasnije ih život odvede u nekom drugom smeru, često odu na studije. Tamo kad dođu do nekog nivoa koji onako, možemo reći da je ozbiljniji, onda se presele u Novi Sad, Beograd ili negdje u inostranstvu i onda nažalost taj kontakt se prekine. Ali i sada imamo dvojicu, trojicu mladih momaka koji već sada posle 3-4 nedelje ili koliko smo već radimo sa njima, izuzetno su samostalni i vidi se napredak, tako da već za ove 3 nedelje možemo reći jako lepo rade i padove unazad i u napred, tehnike sa jednim sa drugim i čak sa višim pojasima, tako da može se reći da se vidi otprilike ko je malo, neću reći sposobniji, ali ko ima više sklonosti ka tim boličkim vještinama, ko je onaj ko će verovatno ostati samo na nekom nivou ovako ljubavi i rekreacije. Hvala vam, ja verujem da smo mnoge zainteresovali za ovu veštinu, jer je veština nije sport. I da će se javiti u što većem broju. Nadam se. Hvala. Možemo morati još jednu salu da sagradimo. Hvala.